Naš šef hoće ti vidi. Kaže šefu, nisam zainteresovan. Što si pička? Čekaj, ako sam ja pička, što si doveo sve prijatelje sa sobom? Na zemlju, bre! Gospodine Phil, moram priznati da sam veliki fan vašeg rada. Nemam pojma o čemu pričaš. Slušaj ovako lepi, nemam ja vremena da to je tvoje sranje. Pa da pređemo na stvar. Znam ja za tebe, čuo sam za tvoje podvige, za tvoje avanture, tvoje ubistvo dok si bio u RAF-u. Znam za tebe kao borca, kao plaćenog ubicu. Znam za tebe, kao legendu. Takve su uglavnom sve ubice. A ne, ne, ti si najbolji. Ti si jednostavno mašina za ubijanje. Ne više. Ma je li? Način na koji te opisuju moji momci. Vala, dobro si ih pretukao, mogu ti reći. Pa zašto ne bismo onda prešli na stvar, gospodine Phil Jacobs? Razlog zbog koji ste doveo ovde. Dovukao. Jer hoću da radiš za mene. Imam jedan posao koji bi samo ti mogao da obaviš. Hoću da ubiš jednog čoveka za koga verujem da mi radi za leđa. Čuo sam za tvoju bolnu prošlost. Znam za tvoje bolno detinjstvo. I znam da su te svi maltretirali dok si bio mali. Znam da si obeščašen od svih. Obeščašen od sveta. I znam da ima bes u tebi. Zašto misliš da bih radio sve prljave poslove? Umem da budem veoma ubedljiv. Jer onda ne dobijaš protiv otrova. Usput možda me zoveš Hemlock. Imaš dva dana života. Ako obaviš posao kako treba, dobit će protiv otrova. Ako ne, vodi druga. Thank you.
Izgleda da ovome nikad neće doći kraj. U ovakvim situacijama hranim svoj bes. Nadam se da je gotovo, ali će možda nevolja ponovo pokucati na moja vrata.